Opsadno stanje u Moskvi. Izvršen atentat na visokog komandanta vojske. Andrej Torgašov, 50 godina, njegova supruga Maja, ušli su u njegovu Toyotu, kruzer u blizini njegove kuće, na severu Moskve kada je automobil eksplodirao. Izveštava se da je pukovnik za koga se smatra da je vojni obaveštajac, Gurva, bio u teškom stanju nakon operacije u kojoj su mu amputirane obe noge, nakon eksplozije prenose mediji. Njegova supruga je takođe zadobila rane na licu. Sigurnosna kamera zabeležila je trenutak eksplozije. Na snimku se vidi eksplozija koja je bila samo nekoliko metara udaljena od dečijeg igrališta. Rusko ministarstvo unutrašnjih poslova saopštilo je kako je u detonaciji neidentifikovanog uređaja povređeno dvoje ljudi, te da je pokrenuta istraga. I pukovnika i njegovu suprugu iz automobila izvukao prolaznik koji mu ukazao prvu pomoć. Potom su kolima hitne pomoći prebačeni u bolnicu na lečenje. Eksplozija je bila veoma jaka, čoveku su noge otkinute, izgorele, ležao je sav ugljenisan, sve dok je takođe tvrdio da se činilo da je automobilo bila neka naprava. Pritisnite subscribe ili prati. Hvala.